I pozdrav ljudi, ovo je epizoda Nixa Gaminga i danas ćemo igrati CS, ja CT, igramo i ubili smo jednog. Nastavljamo. Peo sam sebe i njega sam zaslepio. Opa, ne vidim ništa. Opa. Ko želi da igra sa mnom? Ja svaki dan igram na ovom serveru. Mislim, ako bude hteo da igra sa mnom, bit će link u opisu videa od ovog servera, IP. Veliki sam pro. Igram svaki dan ovo. Ovo je moj. Eno ih tamo, iz kog razloga ja imam 30 FPS, nije mi jasno, ali ipak smo ubili ovog. I jedan je ubio mene. Evo jedna glava i ovo mrtva je. Dobro smo krenuli 6-3, jel? 6-3 smo krenuli, što je jako na vrh. Evo ga, 60 FPS. Oslepeo sam nekog, ja mislim. Nisam. Jesam. I headshot. Plus 40 HP-a. Tako. Ne! Sad će ti vidjeti. Znaš da ga zaslepim, pa za ovo. Koji head. To si ti. Na meni me štreckati. To neko? Ne? Ubit će me. Tamo flash i ne vidim ništa. U stvari vidim. Što se tiče Facebook stranice, ništa se neće mijenjati. Lajkujte. Da, i lajkujte. Pomoći mi mnogo. I onda ćemo praviti jedan challenge. Ne znam koji. Ali vidjet ćemo, jedan challenge će biti specijal za 50 subova. Biće challenge. Ne znam. Neko govno će uglavnom biti. A to neko? To nije neko? Druže moj, pa šta radiš tu? Ipak sam nekome skinuo 13 healtha, Gdje? A sve mi je skinuo 13. Vidite, to je baš dobro. Tamo ćemo baciti i proći ćemo ovuda. Možda budemo prešli na neki ozbiljniji server da ima više igrača. Ovdje je sprdačina, iskreno. Ovdje sam jedin. Ja dobar. USP. Isto koji kida. Vidi ovo! Ne, znači, ne znam da igram sa pištoljem. Što je ubode oči, što ja ne znam da igram. Ali ne vidim ni ja ništa. Ne vidim ni ovaj ništa. Ja mislim da sam skinuo nešto. Ali ipak nisam i skinuo sam. Plus 14 HP-a. I ti si mrtav. Zuka, ovo je poznat iz Srbijinovog klipa. Biće link u deskripciji Srbijanovog videa gdje je bio ovaj Zuka. Jako dobar igrač.
voli da igra lik sa AWP-om. Pozdrav za Zuku. Za bazuku. Opa, menja se mapa. A dobro, ne veze, menja se mapa. Mi ćemo ovako. Na brzaka i sad ćemo vidjeti za koga smo mi to. Live. Fuck. Live. Ne, ja sam za ove terore i briku. Evo, ovaj teror. Moram ja da igram sa Zukom, mojim prijateljem. Live. Ja prelazim za Zuku, mog druga. Ja. Zuka. Basuka. Dobre. Dobre. Ja igram za te terore. Prate, zabavovalo mi. Smanjilo mi se na 30 FPS-a. What the fuck? Uzet ću AWP, boli me kurac. Baš me briga. Dajem otkaz. Mojde. Kako? Ma ne, Zuka, previše si ti. Ti si previše OP. Daj. Moj dosta. AWP. Mrš. Ovo sam ubija njih sa AWP-om. Ubija njih samo sa AWP-om. O, to. Ovdje me jedan jako interesuje. Ajde da puknemo kroz zid. Opa, opa, izleće jedan sa AWP-om. I... Oooo, 24 helta. Dobre. Dobre! Ne mogu mi ništa. Ali ništa ne mogu. Zuka, brate. Šta se štekaš ko mene? Zuka, ti nisi normalno. Pa ovaj cilja, ovdje ima AWP. Ovaj ima AWP. I 3 kila. Za nekoliko. Ultra kill, Valker Nixa. A to sam ja. Multi kill, Valker Nixa. Test. Pokažem, bre. Pa, to neko... To neko! To. To, bre. Aj, kako ono... Ja trenutno najbolji na serveru. Pa vidio se čim uzima AWP, znači da sam najbolja. I ova ima AWP. Majstor. Ne kraljevski. Pa, to neki. Ja mislim da je to neki... Dobre. Najbolji na serveru. Naravno. Ne. Uzimam pištolj i pucu sam svog. O, dobro. Eto. Ja mislim da bi ovdje trebao da ubijem nekog to. Evo, ovaj drugi ima snajper. A svi uzimaju sad snajpere, pičke jedne. Dobro, ubio sam ga i onda je ovaj natrčao.
I ubio me, i 27 kill. Ubio me 27 kill to. 10. 10. Ajde izađite. Sad ću ovdje zaslepiti. Ne, ubit ću ga nožem. Kako je zezno lik. Joj. Ovdje sam ispao jako glup. Ja mislim još da se ga zaslepa. Šta ti pucaš na mene po dovoljno? O vidio. Super. Ne, smoke. Neću smoke da bacim. Aj tako, smoke, ovdje flash. Gore flash. Pojite malo. Ajde. Izađi. Izađi ako smiješ. A to je naš, joj, što skriješ. Di si? Di si? Opa, evo ga. Opa, evo ga. Ne vidim ništa, ali ipak propucam. A daj. Evo ga, vidio sam u glavu. Ali od ove prašine ne vidim ništa. I sad ću da ga zaslepim. Aj, zaslepio sam sebe. Mrš, još jedan flash, vidiš. Dobre. Skinuli smo kampera. Ti krenuo sa 2 pištolja na mene. Jesi ti normalno? Brate, nisam to treba. I kako? Dvojme lano nije ubio. Zaslepio sam sebe. Ulala. Ajde. Ej. Čekao sam. Idem raditi. Šta ti mali hoćeš, a? Ko je to krenuo? Na mene. 23 kila trenutno je najbolje na serveru. Kao i uvek. Pik. Ajde. Od. Ajde dođi. Dođi ako smije. Ma iako ne smije, ja ću baciti bombu. A to je naš, ima terorista uopšte. Ne. Ja mislim da vidim nešto. Crri, zaslepio sam se već. Evi. Mučak. Jebi. O ne, gledaj. Opa, je to neko? Ja mislim da jeste i trenutno ne vidi ništa. I ja sam ga ubio. Kako sam ga ubio? Kako sam mu dao headshot kad sam ga pogodio u tijelo? Doj, brate. Kako ja igram, ne? Samo pucaj. Pa kad ćete prestati da mi pucate, majke? Ne, daj, 34 health. 34 health.
Ajde, izađi, ajde, izađi. Ovo jedan je bolje mene. Gotovo sad. Gotovo. Evo vidite da je gotovo. 2, 3, 2. Samo bacim baš jedinice. Ja ću ubiti ovo bacim. I tako to. I vidi budalu da je bacio u flash. Vidi budalu. Ajde. Ajde, radno. Nerds. Nerds. Ja sam ga skinuo jedinicu škole. Opa, eno ga. Ne ga, vidio sam ga. 31, 33, koliko mi beži. Pa. Dobre. 32, 33. To je naš. Dobro, okej. To je naš. Koliko mi beži? 1 kill. Moramo da ga stignemo. Brate, pola sam mislila. Sad ću nam doći sa leđa. Pajsa. Ladno, nema nikoga. Ladno. Isus, brate. Klanjam ti se, veliki majstor. Klanjam ti se, veliki majstor. Ko jedan ima AWP? Ja mislim da nema šta da tražim. Ja mislim da sam ga stigao. Ne sme da mi beže, ne sme, pajsa. Šta ti bujuš? Šta ti čekaš? Skinuo se. Perica. Doj, brate, kako me beži uvijek. A nije sad ovo jedan prvi. Pajsa. Ja neću više. Daj da ubijem ja ovo. Jaj. Koliko mi fali. Dio je što je koristi AWP. Treba sad bolje prebaciti pištolj. Video 43 kg. 3 kg, samo 5 kg. Video. Gdje bre to? Video, samo beži 5 kg. Nećeš. Dosta. Sad ću ja uvijek. Video. Kako
Odakle? Odakle? Ido. Još uvijek 4 kila. Jednog sam skupa. Koji mu ubio? A ovo taj naš. E2. Ovo je naš. Koliko još? Jedan. Ajde, ubij ga. A daj, pa vrat. Ubij ga, bre. To. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share, komentar i sub. Naravno sub, ništa bez suba. Lajkujte Facebook stranicu, link će biti u opisu videa. I također Serbijanov klip kad je igrao sa Zukom. On je veliki poznavalac. Samo zbog Srbijana. I taj klip će biti u deskripciji. Naravno. I ljudi, pozdrav!